Sledeći govornik, bivši predsednik Republike Srbije, Boris Tadić. Pa damo priliku i onima koji viču ua, ua, ovo je demokratija. Hvala ljudi. Velika je bitka pred nama. Velika i opasna bitka pred nama jer imamo opasnog protivnika. I vrlo je važno da u ovom trenutku razumemo u kakvim okolnostima smo danas svi zajedno. Vama koji živite, molim vas samo za malo pažnje, jer ovo je važan trenutak da bismo izvršili kakvu takvu promenu u Srbiji. Aleksandar Vučić je u srpsku politiku uzeo nešto što se nikada nije desilo do sada. Nekoliko slika najbolje očitavaju o kakvom se karakteru radi. Ne samo ova rampa dečaka od 10 godina na Košarci, nego i ona izbijena lopta direktoru Drobnjaku, ako se sećate, pre nekog vremena. Onako divljački, puno agresije, na potpuno benigno mesto. I mnogo je tih slika koje svedoče o karakterologiji ljudi koji danas vrše vlast u Srbiji. I to je problem. To je čovek koji danas sa mesta predsednika Republike prebrojava prisutne na protestima. To je čovek koji kaže, znam, bilo je 7165 protestanata. To je čovek koji nije svestan da tog trenutka svedoči o tome da gleda policijske kamere, da prebrojava ljude u glavu, da misli da će time sprečiti nekog slobodnog čoveka da dođe i da proteste protiv njega. On je čovek koji se hvali time što dovodi kao u žicu ljude potpuno disciplinovane, istrenirane, hipnotisane na svoje mitinge, uvek iste i zahvaljujući im se kao da dolaze iz Šapca, Novog Sada i drugih gradova. To je čovek koji time ponižava svoje građane. Najviše ponižava ne nas, kad nam kaže da smo mi ološ, hulje, pokvarenjaci, ubice, nasilnici. Najviše ponižava svoje podržavaoce. Kupuje dušu tih ljudi na najbrutalniji način. On time gazi ljudsko dostojanstvo oni koji danas njega podržavaju. On je trgovac ljudskim dušama. To je njegova glavna karakteristika. On ima kohortu ministara koji ga prate u tome i ponavljaju njegove reči kao da nikada, baš nikada nemaju ni jednu svoju reč. On hoće i od svojih ministara da načini podanike, ne samo od onih koji glasaju za njega. I to je suštinska razlika između ove vlasti i svake bivše vlasti u Srbiji. To nije radio ni Milošević. Vučić pravi od građana Srbije podanike i on je neprijatelj slobode i demokratije. Svako ko je ovde došao, svaki čovek, onaj koji mi aplaudira i onaj koji mi zviždi, došao je svojom voljom jer je slobodan čovek, jer je prijatelj slobode i prijatelj demokratije. Svako ko podržava ovog čoveka na vlasti je neprijatelj demokratije. Ne zamjeram ništa onima koji dobiju sendvič za to. Pitam se samo šta im trpaju u te sendviče. Ne zamjeram ništa onima koji moraju da dođu. Ako su ucenjeni, koji su izgubili slobodu na nekom drugom mestu, kojima je uzeta penzija, pa kad mu daju malu crkavicu, on se ponada da će moći da se prehrani.
Ne zameram im zbog toga što su oni deo jednog strašnog, političkog, primitivnog, odvratnog inženjeringa i nemaju snagu da se odupru. Ali kome zameramo? Onim ljudima koji imaju obrazovanja, imaju ekonomski standard, imaju snagu da se odupru, a ne odupru se, nego daju podršku ovoj vladi i Aleksandru Vučiću. Čak i onima koji sebe predstavljaju ljudima iz kulture, oni su svi neprijatelji kulture, neprijatelji nauke i neprijatelji demokratije i slobode u Srbiji. Njima zameram. Njima treba da zameramo. I nemojte nikada da vređate ljude koji za sendvič dođu, pređu veliki put i podržavaju Aleksandra Vučića. Oni to moraju. Mi moramo da pokažemo razumevanje za njihovu tešku poziciju. Oni su ljudi kojima je taj čovek iscrpeo i kupio dušu. Trgovac ljudskim dušama danas vlada Srbijom. Trgovac ljudskim dušama. To je prvi put u istoriji ove zemlje. I to je suštinska razlika između svake prethodne vlasti i ove sada. Hiljadu puta sam rekao, nikada, nikada, nikada ne smemo da odustanemo. I moramo da razumemo deo čega je ovaj dan, deo kog procesa. Jedan čovek veliki u politici rekao, ovo nije kraj. Ovo nije ni početak kraja. Ovo je možda kraj početka. Čeka nas borba, ljudi. Ne smemo da odustanemo. Kada nas pozovemo svi zajedno da dođemo ovde još jednom, da damo našu energiju, našu volju, da rušimo to drvo neslobode, taj korov propasti zemlje, taj prostakluk, to nasilništvo koje predstavlja vlast Aleksandra Vučića. I želim danas, ove večeri, na ovom trgu, kao i uvek, da ukažem na to šta se dešava. Kada oni vrše nasilje, napadnu nas za nasilje. Kada oni hoće da kradu, napadnu nas da smo lopovi. Kada oni hoće da izdaju ono poslednje što se ne izdaje, to je pitanje identiteta na Kosovu, napadnu nas da smo izdajnici. Njima je veća forma nasilja razbijeno staklo na RTS-u, nego razbijena glava Borka Stefanovića. To je parametar njihovih vrednosti. To je taj prostakluk, to je to divljaštvo koje danas vlada Srbijom. I molim vas još jednom, da nikada ne odustanemo, jer to kako se ponašamo definišemo naš odnos prema budućnosti. Narodi postoje jer imaju i zajedničku ideju o životu u budućnosti. Zajedničku ideju. A naša ideja je borba za slobodu, borba za demokratiju, a pretpostavka za to je borba protiv Vučićevog režima. Nema predaje, nema predaje, nema predaje. Hvala veliko.